bebe imaju taj takozvani govor tela pravi, s kojima se porazumevaju se s nama tim govorom tela, koji je uvek isti za istu stvar. Bebe se nikada ne preručkaju. Oni su tako jedni mali disciplinovani ljudi, oni jedu samo do čepa. Verujte, na svo naše insistiranje, koliko god mi insistiramo, mi ne možemo bebu da nateramo, da tako kažem, da uzme još mlijeka ako je mlijeko došlo do čepa. Bebe značajno ne podnose pretopljenost. Beba može da bude zaista malo kenkava, da se često oglašava, da se pomera, što bi rekli nemirno spava beba kad je pretopljena. Mi još uvijek imamo to da bake posebno ili kod njih je malo lošija cirkulacija, a za sve polazimo od sebe, pa i bake polaze od toga da je naravno godine stignu, pa cirkulacija je malo lošija. I stalno je to, aha, pa beba, pa to ti je kopili iz jajeta otprilike. Nikad ne možeš da ga pretopliš. Može samo da mu bude hladno. Međutim, bebe bolje i radije podnose to da im je za nijansu svežije, ne podnose pretopljenost. Rađanje bebe, to je jedan veliki hormonski disbalans za mamu, gdje hormoni u danu vrlo često idu, ja se šalim, od podruma do plafona, pa više puta gore-dole. Taj mama je nikad ranjivija i osjetljivija kao kad se porodi. To je zaista kao ranjena lavica. Tu je ta pomoć partnera, odnosno tate, dečije, najvažnija. Jer ja se kažem roditeljima, pa vi se sad pogledom razumete, jel da? Pogledima se razumete. Tu je ta podrška partnera najvažnija. Beba može sve da sačeka i vrlo su tolerantni na sve druge stvari. Jedino gdje beba nema toleranciju, to je mlijeko. To kad se beba probudi, kreće odmah i sad. U suprotnom, evo ga odmah, počinje plač koji raste značajno iz sekunda u sekund. Sve jači, sve energičniji, jer mlijeko je nešto što ne može se odloži. To je priroda valjda tako dala da taj mali čovjek brzo poraste. Tata, sad kad je beba došla kući i mama ovako osjetljiva, vi sad treba mami da se udvarate za nijansu više čak nego kad ste želi da je osvojite. Toliko da mama bude obasuta pažnjom sve vrijeme. Zaista i vi tačno znate šta mama voli, šta ne voli, kad je moment, kad nije moment. Tatina podrška je zaista, odnosno podrška partnera je broj jedan. Poštovani gledalci, nalazimo se u Novoj Pazovi u domu jedne izuzetne žene. Zašto kažem izuzetne? Kada ugledate o kome se radi, bit će vam sve jasno, ali ja ću vas samo uvesti na kratko u celu ovu priču. Žena koja je pun svoj radni vek provela u jednoj instituciji, to je Dom zdravlja Stari grad u Beogradu, koja je završila srednju i višu medicinsku školu, koja je, pa možemo tako reći, ona će mi ispraviti ako ja negdje pogrešim, posvetila možda i ceo svoj život bebama, najdivnijim stvorenjima na svetu i koja je nakon toga olakšala, siguran sam, mnogim roditeljima roditeljstvo, ali je sigurno dala i izuzetno korisne i fantastične savjete onima koji planiraju ili koji su trenutno u situaciji da iščekuju bebu koja je na putu. Mene je veliko zadovoljstvo da vam predstavim Mileu Miku Arbutinu, ženu koja je rođena i dan-danas živi u Novoj Pazovi i o kojoj postoji mnogo priča, zaista. I nekako sve su priče, naravno ne pozitivne, su sve priče u superlativu o vama. Pre svega mnogo vam hvala što ste pristali na jedan ovakav razgovor i što ste nas primili u vaš dom da razgovaramo, kao što je rekao, po bebama, o roditeljstvu, ali naravno da se dotaknemo i vas, i vaše karijere, i vašeg poziva. Ja ću da vam se zahvalim isto kao roditelj što ste napisali nešto ovako divno, sažeto i već ste napomenuli jasno da može svako da pročita i da nađe u tri rečenice odgovor i rešenje za to šta ga tog trenutka možda muči. Vi ste mi spomenuli da je jedna od osoba koja vas je na kraju nekako ipak možda i najviše pogurala da konačno napišete profesorka Vujović, ako se ne varam. Pa evo da krenemo odatle. Kako je došlo do ovog priručnika? Pa priručnik je, da tako kažem, mnogi roditelji su pre nego što se uopšte bila ideja
da se rodi priručnik, nekako mene podstakli, ajte da napišete, ja kažem, joj, zaista, prosto ne postoji vreme za taj priručnik, jer to stvarno, prvo, ja nisam imala pre toga nikakvo iskustvo oko pisanja. To je priručnik se rodio potpuno, ja to prvi put sam radila samostalno, bez ičije pomoći. I verujte, postala sam ponosna na taj priručnik, ne sluteći kad sam rađao, da ću toliko lepih komplimenata dobiti za taj priručnik. Najčešće mame kažu ovo je Biblija za roditelja. Verujte. I ja sam preporučio, ne znam, mojoj kumi, moja kuma svojoj prijateljici i to tako se širi mreža. I čestog, pa nijedna beba treba da se rodi. Aha, ili možete da mi pošljete jedan priručnik? Najveći poklon koji mogu da poklonim roditeljima je ova knjiga baš u fazi dok roditelji još čekaju svoju bebu. A onda, verujte, ja kad se dogovaramo za neka druženja ili me mame pitaju za savjet, a još čekamo bebu, kaže mama Maković, imate priručnik, ponesite ga sa sobom u porodilište. Vi ćete zaista tamo moći sve što pročitate odmah i da primenite. I tako sam jedne prilike bila toliko ponosna na taj priručnik. Mama s kojom sam razgovarala ponela je taj priručnik u porodilište i kako se porodila u nekim noćnim satima ranim ujutru, onda je to prvo postavljanje bebe na dojku bilo prepodne. Kažu, bile su dve babice, nismo uspjeli da pripojimo bebu na siku. Onda je došla druga smena, opet nešto nismo uspjeli da pripojimo bebu na siku. A onda sam ja otvorila lepo priručnik, čitam od tačke do tačke i ja sama pripojim bebu na siku. Ja sam, kažem mami, verujte, ništa manje ponosna nego vi što ste ponosni, jer ovo je zaista nešto što će roditeljima, odnosno mamama, posebno još u porodilištu ili u prvim danima roditeljstva, značajno ulepšati, a i olakšati roditeljstvo. Tako da naša ta divna opština, zaista hvala ljudima koji su to primetili. Hvala ljudima zaista koji su to primetili i predložili, hvala opštini, naravno našoj divnoj, da ona svakog roditelja koji stanuje, mama koja živi na opštini Stara Pazova, za svaku bebu sada dobije tu knjigu i tako se mi razmenjujemo malo i s mamama koje čekaju bebu, tako malo pozajmljujemo dok mama ne dobije taj priručnik koji obično prođe jedno dve ili tri nedelje zaista od rađanja bebe dok taj priručnik ne stigne na vašu adresu. Osoba koja je zaista najviše zaslužna što se rodio taj priručnik jeste ta divna profesorka Svetlana Vujović. Ona je toliko mene inspirisala i krenite, i krenite, i krenite. I tako sam ja polako krenula da pišem. I eto tako, kad krenete, po pravilu nešto da radite, skoro ga po pravilu uvijek i završite. A ako ne krenemo, pa nema ni završetka nikad, jel da? Tako da, verujte, nisam uopšte mogla da zamislim da ću ja toliko biti ponosna na taj priručnik koliko sam pohvala dobila od roditelja. Žao mi što to nemam negde snimljeno, zabeleženo, ali pamtim mnoge zaista, tako da volim zaista što je to od pomoći roditeljima da im stvarno olakša i značajno lepša roditeljstvo. Pa to je nešto najlepše na svetu. Kako je došlo do jednog ovako divnog priručnika za negu novorođenčeta, kako ste uopšte došli na ideju, ali kako je to sve teklo kroz vašu karijeru, kako je došlo do poziva da budete patronažna sestra? Pa, hvala i vama što ste mi ovo sve omogućili. A to je nekako krenulo, čini mi se, otkad znam za sebe. Ja sam uvijek bila nekako privržena toj deci i svu sam decu iz komšiluka i nosila i igrala se sa njima do beskonačnosti. Ta ljubav je krenula stvarno kad ja znam za sebe. I verujte, kad bi posle toliko godina rada i već 12 godina u penziji, posle punog radnog staža, opet birala profesiju, opet je bez da se bolni i malo odabrala, jer ovo je jedan poziv, čini mi se, koji oplemenjuje nas sve, a posebno taj rad sa bebama koji nadahnjuju život, gde život kreće, gde vidite iz dana u dan tu svaku sitnu malu promenu, i kako od tih malih bića koja su se tek rodila,
polako postaju ljudi. I kad ih vidite, posle recimo 5-6 mjeseci, to je preobražaj, transformacija. A onda vidite, čini mi se, i deo sebe koji ste sitno utkali u to malo stvorenje i onda to je nadahnuće i daje energiju da beskonačnost. Zaista. Uputio sam u najavi da spomenu jako bitnu stvar, to je da ste i vi sami majka, dve ćerke, ali ste i baka, imate troje. Troje unučića jeste, Bogu hvala za sada. Nadamo se bit će još. Ono što sam htio da vas generalno pitan, i to mi je onako, ajde, sada se nametnulo, da li ste možda za ovih 35 godina rada, ali i aktivno radite i privatno, kao patronažna sestra, 12 godina ste već u penziji. Da li imate možda evidenciju koliko je beba prošlo kroz vaše ruke? Pa možda je to trebalo na početku, ali čovjek onda ne razmišlja kad kreće da radi. Ne razmišlja uopšte o tim podacima, naravno, i drugačije razmišlja u svemu. Ali jedne prilike kad se moja starija ćerka prvi put je porodila, ja sam bila počastvovana što sam prisustvovala porođenju. I je porođeno me vodila jedna divna babica koja je inače moja ispisnica. I tako smo kad se to sve lepo divno završilo, a ona meni, tad je tek počeo bio ovaj višepartijski sistem, a ona meni lepo kaže, sad kad bi se sve bebe koje sam ja dočekala na ruke rađanjem i moje bebe koje sam ja okupala po prvi put kad su izašle iz porodilišta, kad bi se roditelji udružili, to bi bila najmnogoljudnija stranka u zemlji. I zaista bi bilo tako. To je jedan veliki broj, ali teško je sad zaista reći neki blizu brojčak. Roditeljstvo, mnogo sreće i radosti, ali vuče za sobom uvek i tu neku strepnju i veliku brigu. Imaju one čuvene i floskule koje svi koriste. Malo dete, mala briga, veliko dete, velika briga. Tek sada počinješ da shvataš šta je zapravo kada nekog voliš. I još mnoge druge. Verujem da roditelji kada dođu kući, odnosno kada majka sa bebom konačno iz bolnice stigne u svoj dom, tek tada možda počinju da shvataju ili uvek pitaju sebe, a šta sad? I kada dolazi Mileva Mika Arbutina da okupa, da pokaže i sve ostalo. Kako izgleda taj prvi susret? Iz vašeg višegodišnjeg iskustva, pretpostavljam da su roditelji poprilično uplašeni, ali zanima u stvari vaš pristup. Kako vi, kada prvi put kročite u nečiji dom i ugledate i roditelje i bebu, šta im prvo kažete, kako postupate i da li tu postoji neka čarobna reč koju koristite? Pa znate šta, sve je nekako u to drugačijoj formi. Kad se rodi dete od sestre, od brata, od dobrih prijatelja, od kumova, sve tu divno i naravno svi se radujemo svakoj bebi koja dolazi. Ali, kad mi dobijemo našu bebu, to je potpuna druga dimenzija koju roditelji uopšte ne očekuju. Prosto se odjedan put rodi takva jedna ogromna vrsta ljubavi koju nisam slučaj očekivali. I ta ljubav zvurni potpuno roditelje. Emocije preplave ljude da bukvalno odsustvo zdravog razuma je često tu. Ne možemo da budemo baš racionalni. Tako je, vrlo često, stvarno, ponekad, anido, sve to vrlo brzo se slegne, ove što ja kažem, i jako je važno roditelje ohrabriti. Ne nikako unositi neku paniku, ohrabriti i reći im da je to sada najdragocenije u životu što su sada dobili. I da to malo biće treba samo dodatno da im tu ne pšava život. Da bude kruna do sada tog njihovog zajedničkog življenja i da stvaraju tako i priđemo tom detetu. I ja ponekad se našalim i kažu, vidite, oni su kao vume. Oni su kod lastiša. Gle, roditelji ponekad onako, kažemo, ovo sad nije namo, da bi se ni popašili. Nego nasuprot da bi se opustila da vi vidite kako treba opušteni da uzmete bebu. I da nemamo sad onako činjam se, samo da verujem, pa kako ću sad sam verujem da to sam dete? Kad bih imala još 3, 4 ili 5, možda bih bila sigurnija. Ili mislimo da su te naše bebe najkrki kristal
pa će se onako rasuti, ako ih ne uzmemo dobro. Tako da tu zaista postoji strah i to je taj najveći naravno stvar sa prvim bebom. Druga već beba, to je što bi ovaj, jer mladi roditelji rekli, je već popuštencija. Opa, tu se već iđemo. Pa to bi sad već imali iskustvo. I zaista je to druga dimenzija postupno kad nam dođe drugo dete u odnosu na prvo. Znači, odmah ja kažem roditeljima, slušajte, jedno to opšta se plašite. Jedino što vaša beba traže od vas, to je samo neko. I ništa više ta naša beba ne traži. Zajednička je odmah pri svojim bebu, ta naša beba od vas ništa ne traži. Samo neko kad beba traži i koliko beba traži. To je sad najmanje zahtevan čovjek u celom bebinom budućem životu. Znači, beba traži samo mleko, kad beba traži i koliko traži. Mnogo je važno da se tu u odlufu za količinu mleka koju treba bebi, niko od prisutnih ne meša i ne određuje količinu mleka potrebnu za bebu. Ja se uvijek našalim s roditeljima i kažem, znate, to bi bilo sad kad smo sad i jasni zajedno da ručamo. Ručak je u toku i ne kažem, a to ja mislim da ste se rilični, niko što pa mislim. Pa jedino vi znate koliko je potrebna količina hrane za jedan obrok da budete sitni. Po tom pitanju, ovaj mali čovjek je samo zaista mali čovjek. I prepustite tu odluku bebi da vam beba pokaže ja sam sita beba. Vidjet ćete, bebu nećete ni primetiti. Beba čak tako, iako su to velika iščekivanja i strepnice, vidjet ćete, ja kažem roditeljima, da bit će vam beba čak malo dosadna. Ili sata, zaista, ne znali kako dosadna. Jer ona se samo jer spava, opet se probudi, nema tu nikakve povratne informacije, nju bebu ništa ne interesuje kad se probudi. Ona odmah traži mlijeko i to što se ljuti, ona nama dok ne krene ovaj proces hranjenja, kroz taj mali plač samo govori mleko, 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 daj brzo mleko. Čim krene mleko, nastaje smiraj, otpun. I važno je samo da se beba naručka, ono li fokoli po to beba traži. Ja tako u jednoj porodici divnom pričam roditeljima da je važno da beba se naručka onoliko koliko ona traži, a to je da mali stomak do vrha bude ispunjen mlekom. A tata meni kaže, ovo je meni stvarno prva beba, i nisam do sad uopšte znao da bebi treba mlijeko baš do čepa. Mene oduševi zaista ta rečenica i kažem, tata, u svakoj budućoj ovaj porodici neću proći, a da vas sigurno ne pomene ni taj vaš čep. Ja to kad ispričam roditeljima, oni zaista pa se to da znaju da treba bebi neko do čepa. I beba samo tako mlijeko do čepa, kad god se probudi, opet da on mlijeko do čepa i taj mali čovjek spava od 24 sata, najčešće 16 do 20 sati u dan. Švarni snimite više tebe. I onda roditelji se brzo potvrde da tu nema neke velike strepnje, neke ovaj, nekog razloga za stres, neizvesnost, nesigurnost. I brzo počnemo da iskada fuštamo. Sada kada pominjete ovo koliko dugo spavaju prvo, pogotovo u tih prvih mjesec dana, odmah mi se u glavi javlja ona čuvena rečenica od majke uglavnom, ne od očeva, ide malo malo u sobu da provjeri da li diše, koliko da ona spava. Tako je, zaista. Roditelji, pogotovo kad je tu prva beba, traje to danima. Ako smo bebu ostavili da spava u bebinom sobi, svaki čas je to malo manje gdje dobiđen bebu, onda sedi pa slušam, pa diše, pa ne diše. Taj mali čovjek kad se rodi, bebe ljav po nedriosim sferama. Pa i to disen, to bebe ljav. Vrlo obačno, vrlo neujednačeno. Ako ti je tuži da povaljer, brzo studij, pa da iti sada, ako je na malo to, da isen da rodite, prestanu da dišu. I smate, bebe će ono da diše. Ili verujte, noćima i danima kada legnu roditelji sa bebom, bukvalno ne nastane taj spokoj, nego svakog časa dobro što im diše, dobro, dobro. Da li to polako ne mi prisvori, polako opustimo se i ja kažem roditeljima, slušaj, svi smo kroz to prošli. I vi nećete prosto moći da ne prođete s prvom bebom tako, ali probajte što pre da se opustite,
jer to onda naravno zavisi i raspoloženje, posebno mama koja treba da je odmorna, da pravi mlijeko, da se to mlijeko povećava iz dana u dan. Tako da ja mlijeko hradim dodatno ovoj mami i kažem, ma Nuršta se ne mora poplašiti. Priroda se o tome svemu značajno obrivu. Priroda značajno kumate naše bebe. Znači, za početak i imate velotresko manj prosje. Toliko preoseti raz, da mama može da spane. Jer se ruku, jer s tim bedom mani čovjek ko se uglašava tokom noći, kao i mi naravno što se uglašavamo. I to bedimo svako uglašavanje, gdje litnjeni mama se brzo probude. Ha, gledam šta je sad, planta opet malo mam zadrema. Beba opet neko, neki mali zvukić, otepilno skače. Nekad zaira očemi su mojem, to da kažem, malo strpljiviji nisu tako da mu da kažem brižnim izvučeno. Tate su fenomenalni samradnici, zaista nemam reći, ali nekako mame su tu te koje prednjače u tom strahu i verujte da mama nekad mora da ide da spava u drugu sobu da bi mogla da se opusti i zaske, jer to stalno bebino oglašavanje tako smane jutro i tako i stalno dan mam to remori, mori. A onda naravno nemam reka, mama brižila, tremorna. Odmah je manje tolerancije, manje svega, ali to je naša priroda, ali sve u svemu brzo dođe do toga da se fajn zemlju. Sigurno da ćemo jedan deo razgovora posvetiti i očevima, to je s tatama, i to ću vas sigurno pitati za par nekih stvari, ali malo pre kada ste pričali o tome da i majke treba da budu i odmorne i da koliko to moguće emocionalno budu stabilno, kažu da bebe sve osjećaju, opet kažu da zadovoljna, spokojna majka, srećna beba. Da li se i sad ti... Zaista, apsolutno. Jer mama svojim glasom prenosi tu jednu bojazan, skretnu, nesigurnost preko svoje boje glasa, a naravno i preko jajka. Verujte, prvo, jedna smirena trudnoća gdje majka vrlo strpljiva, smirena, tolerantna. Tako mama rađa i ono istu takvu bijegu. Smirena, tolerantnu, zaista, a onda to samo se nastavlja. Kad se beba rodi, naravno mama i dalje šalje te informacije bebi. Jer bebe su, verujte, naši najposetljiviji senzori na svijetu. Pored njih ništa ne proviče, a da oni to ne evidentiraju. Posebno majka. Mamu je beba uvijek poznala prvo u tom malom životu. To je prva osoba s kojom se beba upoznala. Najbolje poznaje i sve što mama osjeti, beba zna, bebi zna, rekli to je se to naravno bebu i beba se uzmano tebi ne znači. Napeta mama, isto takva beba. Smirena mama, tolerantna mama, isto takva beba. To se zaista kao jedno vrzino kolo ide kao napred. Mnogo je važno i to. Jedna smirena baba, mama znači reflektujete u smirenost, pejdu pozitivnu energiju na bebu i beba je također smirena. A drugo, mnogo nam je važno to da je beba sita. Jer kad je beba sita, ona je samo smirna i lepo spava. A mama je spokojna samo kad vidi da je beba mirna, lepo spava. Onda i mama ima dovoljno razloga da i ona bude smirena, da za to vrijeme se odmori, da lepo ručka, da pije tečnost. Naravno, to je tata bebi, da se družimo. Ne može prestati život ako smo dobili dete, da? Život mora dalje da se nastavi. Znači, druženje sa tatom, porodica naravno, sve to može lijepo da se udene u taj jedan dobar raspored kad je beba sita i lijepo spava. Znači, samo jedna sita beba, sitost bebu vodi u dobar san. I to je najveća istina, verite. Čim beba nije sita, kad hvale kašičica dve mlijeka, verujte, beba ne spava. Ostaje budna do sljedećeg narednog obroka. I to opet kad dođe sljedeći obrok, ako slučajno opet nismo dali novo mlijeko do čepa, beba ostaje tako budna do opet sljedećeg obroka. I nećete verovati, ti mali ljudi koji se mi plašimo da ih uzmemo, kao krči kristal nam se čine, oni su toliko uporni, istrajni, energični,
ja se šalim s roditeljima, verujte, nas ponekad mogu s nogu da uvare. Beba tako, ako nije sita iz obroka u obrok, iz obroka u obrok, ona malo samo dremne dok uzima mlijeko, sve ostao vreme budna i često negoduje jer je budna. Roditelji, verujte, to može da traje po 10, 15, 17, 18 sati da taj mali čovjek koji je star 3 ili 4 dana spojimo kontinuitetu da ne spava. Ako je to dan, nama je to značajno lakša varijanta. Ali ako je noć, beba se isto ponaša kad nije dovoljno sita i danu i noću. Ali ako se to desi noću, to je značajno za nas teža varijanta. A onda dodatno još, kad se mi požalimo sad našoj mami ili ovako starijoj kumi kao ja, beba nam nije spavala 10-12 sati, bili smo u vodi celu noć, oni mjesto da nam nas ohrabre malo i da nam daju ovaj zeleno svetlo malo koliko god, obično nas još više poplaše i kažu nama, jao, pa vi ste otprilike nadrljave. Vaša je beba zamenila dan za noć. To je mnogo strašna stvar. Još jedna čuvena rečenica. Tako je. To zaista ide. Često ja. Tako je. Mi to zaista dobijamo u nasljeđe, kao i sve druge stvari koje dobijamo u nasljeđe. I ove rečenice, i to će trajati još značajno i kod beba koje se još nisu rodile, a postaće roditelji. To ćemo mi tako prenositi s kolena na koleno. Znači, mnogo je važno. Nema bebe da je bukvalno zamijenila dan za noć, nego samo tako je se desila slučajnost da mi našu bebu noću nismo baš dobro nahranjeni, jer noću je i najteže, da tako kažem, to sve odraditi. Jer nama je fiziološki dato to da je dan za aktivnosti, a noć za spavanje. I teško je zaista propratiti to dobro dojenje kad smo mi malo umorni i ljudski, da nam se spava, i malo nekad dremnemo i sad mi nismo sigurni da li je to trajalo 2 sekunde ili 20 minuta. I zato noću treba malo dodatno energije više da bismo bebu lepo nahranili, onda svi zajedno spavali. U ovom vašem sada posljednjem odgovoru na moje pitanje ste mi dali šlagor za mnoga naredna pitanja, ali ajde da se vratim samo još malo nazad, kada smo pričali o majkama. Da li iz vaše sada dugogodišnje prakse ili da se uhvatimo možda posljednjih 10 godina, obzirom da smo u 21. veku i sada je toliko toga dostupno i na internetu, ima svojih naravno prednosti, isto tako ima i mana, jer baš to što ste malo pre spomenuli, da što komentariše da je beba zamenila dan za noć, to često možemo pročitati na internetu, pa onda ispovesti novih majki, pa ja sam radila ovo, ja sam ono, i onda roditelji isto često krenu i tim putem i tim tragom, pa ajde i mi to da probamo, pa slično. Ali generalno, teo sam postavim pitanje, unazad 10 godina, da li vam se čini da bi možda trebali očevi, odnosno tate i celo okruženje, da posvete mnogo više pažnje možda majkama, nekako, možda je moj utisak pogrešan, da su nam majke kada dođe beba otišle na ono neku marginu i da nisu, da ne vodimo toliko pažnju o majkama koliko bi možda njima bilo potrebno, jer se one nikad ne žale i one uvek trče mnogo toga i one su te koje su praktično 24 sata sa bebom, otac ide na posao, to je njegovo zaduženje, majka je tu za bebu. Kakav je vaš utisak? Da li bi trebali možda više pažnje kolektivno kao društvo da posjetimo majkama, pa ne kažem, ali podjednako koliko i bebi pažnje posjećamo, toliko da posjetimo i majci, da bi i joj bilo lakše i da bi onda se vratili na ono što smo i pričali malo pre, da nam beba bude zadovoljna, osjeća da je majka je srećna, srećna dete. Istina je, verujte, i kod nas u društvu sada nekako mnogo više pažnje je posvećeno tome da svi učestvujemo u tome dok beba, da tako kažem, ne dođe na svet. Aha, pa mazimo stomak, pa se svi radujemo. A i mama često sama o tome kad razmišlja, to je ono samo da se dobro porodi. Ma samo da se dobro porodim, pa imamo pripremu za porođaj, pa školice za roditeljstvo, značajno. Ali,
Znači, sve mi se čini, verujte, da mama nije dovoljno pripremljena za to šta je očekuje kad je sporo vidi šta je bolje. Jer mi sad niste moja dobra, hvala Bogu, poređaj je završen, pa što prilike još može prilike neka neprijatnost ili neki strah, neka neizvršta neizvjesnosti da se tu desi, a da se ja sad tu nešto dobro ne snađem. Zaista prvo je rađanje bebe, to je jedan veliki hormonski disbalans za mamu, gdje hormoni u danu vrlo često idu, ja se šalim od podruma do plafona, pa više puta gore-dole. Taj mama je nikad ranjivija i osjetljivija kao kad se porodi. To je zaista kao ranjena lavica. Verujte, samo jedan pogled koji mama shvati da nije baš dobronameran, suze krenu kao trešnje. I nije to sad mama se sad nešto femka, mama se razmazila, što bi neki rekli. Ma ne, to je zaista hormonski status mame takav da nikada u životu nije osjetljiva sad kad je dobila svoje dete. Izvinjam se što ću vas prekinuti, ali sad ovo kad ste pričali o hormonima, i to se često uvek analizira, promatra, ali nekako se olako, čini mi se, shvata, jer svi kao pripremi se za hormone i kad je to, kao ti samo otprilike kažeš sebi, pa to su hormoni. Da, da, da. Ali neko mi deluje, mi to kažemo, to su hormoni, a se ne udubimo da vidimo zašto je to tako. U kom smislu? Možda treba prići na drugačiji način ili uraditi nešto drugačije, pitati šta mogu da ti pomognem. Razumem. Tu je ta pomoć partnera, odnosno tate, dečije, najvažnija. Jer ja se kažem roditeljima, pa vi se sad pogledom razumete, jel da? Pogledima se razumete. Tu je ta podrška partnera najvažnija. Ponekad ja kažem tatama, tata, sad kad je beba došla kući i mama ovako osjetljiva, vi sad treba mami da se udvarate za nijansu više čak nego kad se želi da je osvojite. Toliko da mama bude obasuta pažnjom sve vreme. Zaista i vi tačno znate šta mama voli, šta ne voli, kad je moment, kad nije moment. Tatina podrška je zaista, odnosno podrška partnera je broj jedan. To je toliko važno, zaista, i sad imamo obično roditelji, odnosno očevi, uzmu ili godišnji odmor, ili nekoliko slobodnih dana, ili čak po mjesec dana očevi uzmu, kaže tate, su toliko sada, značajno se promijenio taj odnos tate i bebe u odnosu na ranije, značajno mnogo, tate su toliko posvećene. Verujte mi, ponekad, skoro kad bismo mogli da izmerimo na kantar, čija strana bi prevagnula za brigu oko bebe i angažman oko bebe, ponekad bi to značajno bila tatina strana. Tate toliko učestvuju, sa toliko ljubavi, da je to, verujte, zadivljenje. To je bilo jedno od pitanja, svakako posvetit ćemo jedan deo emisije i o tatama. Opet moram da se vratim unazad da ne bih zaboravio, ali mislim da je bitno da spomenemo ono kada ste pričali, pogotovo tih nekih prvih par mjeseci, da bebin stomak bude do čepa, kako ste rekli. Tako je. Mislim da tu se često isto javlja jedna kod roditelja nedoumica i budu u tom nekom situaciji, beba je sada bljucnula, ona je znači uzela više. Višak mleka. Tako je. Vidiš da je to bilo puno. Ili vidiš da joj je to bilo puno. I onda roditelji sljedeći put kao, pa nemoj toliko da joj daješ. I sad onda, evo ja dok pričamo i razgovaramo, neko ko sluša ovo reće, kako da napunim do čepa, ali ona bljucne, pa ja sad puno, malo, koliko ja da znam da je do čepa. I ostale stvari. Ajde, ja mogu iz svog nekog iskustva da pričam koje nije toliko veliko s obzirom da sam ja relativno novopečeni otac, ali znam da se to često javlja kod roditelja, da li uzela vi puno mleka ako je bljucnula. Vi ste to u vašem priručniku sjajno objasnili i priručnik ste pisali jednim jasnim, razumljivim jezikom. Nema toliko stručnih medicinskih terminologije
koju ćemo posle možda da tražimo na Google, aha, šta to ovo tačno znači, tačno, da svako može da je pročita i da razume to što je pročitao, da mu bude korisno, ima fantastičnih korisnih saveta, ali evo, vi ćete nam najbolje reći da ja ne pričam ono što ste i napisali ovde, baš za ovo, stomak do čepa, a onda beba tako bljucne. Tako je. Kad se rađao taj priručnik, meni je zaista bio cilj da to bude toliko jednostavno napisano, da svako to može, svaka mama, svaki roditelj to može da razume, od onog najosnovnijeg obrazovanja do najvišeg. A to stručno, ili to nije bio cilj, da sada tu svaka druga reč i sad je tražite na Google i to može da razume samo neko koji je u toj medicinskoj branši. Ne, to treba da razumemo svi. Što bi rekli, piši srpski ili reci srpski da te ceo svet razume. Eto, to je bila jedan od važnih razloga kad se taj priručnik rađao, da to bude jasno sve rečeno, sažeto i da to ne bude mnogo opširno. Jer sad ako dete, recimo, konkretno ima temperaturu i vi treba da pročitate 20 strana i da opet niste sigurni šta ste na početku ili uvek to malo panika, da nismo, šta smo pročitali, kako, znači mi po pravilu odustajemo od toga. Pogotovo znači, prve temperature, tako, prvi tako, problemi. Je po pravilu stres. Da. Po pravilu je pravi stres za roditelje. Znači, to mi je bilo važno zaista da bude sve rečeno, sažeto, jasno i kratko. I to sam onako sebi kao dala zadatak kad se rađao taj priručnik. Također, kad ja dođem u jednu posetu u porodici, ja uvek njima kažem, slušajte, bebe su toliko mali ljudi da ništa, ne umemo sad da se verbalno dogovaramo i da se sporazumemo, ali nismo to mi ni ranije znali da bebe imaju taj takozvani govor tela pravi s kojima se sporazumevaju se s nama tim govorom tela koji je uvek isti za istu stvar. Nekad se posebno bake iznerade kad to čuju, naravno to nije bilo u njihovo vreme. Pa tako, kažem, sad ću vam ispričati četiri mnogo važne stvari koje će vam značajno pomoći da vi vašu bebu što bolje razumete. A jedna baka meni kaže, pa lako je vama kad vi znate bebeći jezik. Pa i tako bude nekih raznih slatkih anegdota gde uvek se lepo slatko i zabavimo i nasmejemo. Pa to četiri ta zlatna pravila su takva da to prvo zlatno pravilo jeste vrlo jednostavno. Kad se beba naručka i kad je spustimo u krevetić da spava, vreme merimo od spuštanja bebe u krevetić. Pa ako nam se beba budi u prvih tih do 10 ili 15 minuta od kad smo ispustili u krevetić, beba želi tako da nam kaže, ja još nisam dovoljno sita. Ako vi mislite da sam ja sita, nisam. To buđenje u tih prvih 10 do 15 minuta, verujte, bebu ništa ne budi drugo. Neki zvuk koji je jači od uobičajenog, recimo pala nam je kašika, beba otprilike našali se s nama, ovako ona to malo registruje, trgne se. Kao stres. I ona nama kaže, ma baš me briga što je pala vaša kašika, ja sam sita i ja spavam, sita sam do čepa. Znači, to buđenje bebe u prvih tih do 10, odnosno 15 minuta je samo taj znak dajte još mleka. Dok ne vratite mleko, beba neće zaspati. To drugo zlatno pravilo koje značajno pomaže roditeljima jeste da kad presvlačimo bebu, uvek dodatno obratimo pažnju da li je beba lepo piškila. To znači ako sam lepo piškila, ja sam divno pila mleko. Jer taj urin proističe uglavnom samo iz mleka. A beba kad nam još lepo ispava, pored toga što je lepo piškila, pa to su nam čak dva sigurna parametra da će taj mali čovjek divno napredovati. Znači lepo piškim samo ako sam lepo uzeo mleko. A lepo spavam samo ako sam sit do čepa. I treće zlatno pravilo jeste mnogo važno, upravo to kad se beba naručka, a podignemo je da podrigne i desi nam se s vremena na vreme, da beba izbaci malo mleka. Ako je ta količina vraćenog mleka do jedne male kafene kaškice, beba će vjerojatno nastaviti da spava. Ali ako je to mleko koje je beba vratila prilikom podrigivanja 5, 6 ili 10 kafenih kašičica, beba kad je spustimo u krevetić, ona se po pravilu odmah budi, kao kod onog prvog zlatnog pravila, u prvih do 10-15 minuta. Ja se opet malo našalim s roditeljima, ali to roditelji zaista onda zapamte. Beba kad se probudi, a bljucnula nam je, a vratili smo ju krevet da spava, ona zaista spava, ali odmah se probudi, ona nam odmah pošalje SMS poruku.
A sad, dok mi ne vratite svo ono mleko što sam ja bljucnula, neću ponovo zaspati. Jer to bljuckanje je vrlo često pojašnjenje sa bakinih strana ili tetke, kume, ovako starije kao ja. Beba kad bljucne pri podrigivanju, oni odmah kažu, a beba se preručkala. Beba se preručkala i tako je sad vratila višak mleka. Nekad roditelji hoće da vrate ta ovaj bebi mleko. Oni kažu, ne, nikako. Pa vidiš, beba je već vratila višak. Ne, nikako da ponovo dajemo bebi mleko. Međutim, to je zaista jedna, za sada, zaista pogrešan savjet koji mi često čujemo. Bebe se nikada ne preručkaju. Oni su tako jedni mali disciplinovani ljudi. Oni jedu samo do čepa. Verujte, na svo naše insistiranje, koliko god mi insistiramo, mi ne možemo bebu da nateramo, da tako kažem, da uzme još mlijeka ako je mlijeko došlo do čepa. To vraćanje mlijeka pri podrigivanju, odnosno bljuckanje, kako mi to kažemo često, to se dešava kad je mali stomačić značajno pun više vazduha nego uobičajeno što se to desi. A onda taj vazduh prilikom podrigivanja povuče i deo mlijeka za sobom. To ono kao kad vučete crevom rakiju iz bureta. Beba vrati to mlijeko ne zato što je se ona preručkala. Nije to beba ni htjela, nego je ta velika količina vazduha mimo bebine volje povukla i deo mlijeka nazad. Znači, kad beba bljucne pri podrigivanju, ona traži da joj vratimo to mlijeko nazad. I verujte, dok ne vratimo mlijeko nazad, beba neće ponovo zaspati. I ono četvrto zlatno pravilo, verujte, koje je mnogo važno za roditelje, a to je da damo bebi mlijeka kad god to beba traži. Nema gledanja na sat, a bebo, prošlo je sat ili prošlo sat i pol. Ne, pa sad moramo čekamo dok prođe na 3 sata, kako je to nekad bio savjet. Znači, svako bebino buđenje je znak, pa ja sam gladna. Ja sam gladna, gladna beba. Bebu budi, verujte, ta glad koja narasta brzinom svetlosti. Jer kad je beba gladna, ona toliko brzo traži mlijeko da ta glavica treperi. Treperi kad je stavljamo na siku ili eventualno flašicu, treperi glavica. Čim krene uzimanje mlijeka, kreće u trenutku spokoj. Divota jedno, opuštanje, uživanje. Tako da kod bebe, posebno u prvom mjesecu, to hranjenje je vrlo često. Nećete verovati kako je taj prvi mjesec. Mjesec najveće brzine u napredovanju u težini, napredovanju u dužini bebe, sazrevanju u svim sferama. To je mjesec i najbržeg varenja hrane. Da kod bebe za samo sat vremena, ako je beba ručkala konkretno u 12 sati, ona već ima pravo da se probudi u 13 sati i 5 minuta i da nam kaže ja sam gladna. Obrok kreće iz velikog početka, kao da je beba spavala, ona čuvena 3 sata. Ili beba se budi posle sat i po, obrok kreće odmah. Jer bebu budi glad, budi me to što sam ja gladna, odmah tražim mleko. To je period gdje se sve brzo odigrava i gdje se hrana najbrže vari, posebno u prvom mjesecu, pa čak i do mjesec i po. Posle toga značajno traje malo duže varenje hrane i malo obično i sporiji napredak u težini, u dužini. Taj prvi mjesec, to je mjesec preobražaja u svemu zaista. Verujem da su se mnogi sada prisjetili, koji imaju možda i bebe od po par godina, tog perioda kada joj date mlijeko, što ste rekli, nastaje taj jedan smiraj. Tako, smiraj skroz. Što mi kažemo zen za bebu. Tako je. Malo pre ste pomenuli kako to obično i biva, ali sve iz dobre namere, ne iz loše, da često imamo sugestije, da često slušamo, eto ja sam mojoj bebi to, moja beba je ovako, mi smo još pre 20-30 godina tebi davali tako i tako i evo, jel ti nešto danas fali. I kažem, to je sve iz dobre namere. Međutim, verujem da, evo i vi ste baka, ali nećete se ljutiti pošto terminologija je takva, te babske priče tako često je. Nam nekada ne idu možda baš na ruku. Recimo, jedna od, pored ove pomenute, bebi se šire pluća kada plače. Pustite dete da plače. I sad ima ih ko zna još koliko. Kako se izboriti, na primjer, sa tim? Kako sada ne poslušati, recimo, majku, odnosno baku, bebe ili
komšinicu koja ima troje dece, čije su deca sada divna, sjajna, mi to verovatno poistovećujemo, pa vidi kako su njena deca izrasla i sve je dobro. I kako sa tim da se, recimo, roditelji izbore? Pa, znate jer što? To traje. Da, mislim, to traje. Nije samo prvi mjesec, to da, je tokom odrastanja ba, i do treće i pete godine mi stalno imamo... Tak, stalno slušamo neke sugestije otprilike, ali da? A nemamo svi priliku da nazovemo da. Levu Miku Arbutinu, kažemo da. Šta sada radimo. Ma da verujem da ima ljudi koji vas ima. Ja zovu. Ja se s roditeljima godinama čujem zaista. Godinama se tako dogovaramo u nekim raznim situacijama šta i kako. Tako da se baš značajno dugo družimo. Roditelji stvarno vrlo brzo, verujte, počnu da izgrađuju svoje lično roditeljsko iskustvo koje bude najdragocenije. I ponekad, ja roditeljima isto tako kažem, znate šta, ne možete vi sad sve saslušati i pratiti. Vi se stvarno morate odlučiti za nekog za koga mislite da je to najbolji stav i zaključak koji će vam preneti. Jer prosto je nemoguće sve pratiti. Nastaje haos od tog mnoštva savjeta, kontradiktornih nekad u potpunosti. Tako da to što su ti savjeti značajno različiti zbuni roditelje. Posebno kad su potpuno različiti, jedna ista stvar, a potpuno različita dva savjeta, prosto ne znamo šta da odlučimo. Ali srećom da ti mladi roditelji su potpuno sad drugačiji i naravno sistem i obrazovanja i komunikacije i saradnje i mogućnost medija i mogućnost interneta i svega. Roditeljima je sad značajno su informacije dostupnije nego nekada što su bile. Tako da roditelji vrlo brzo počnu da izgrađuju svoje lično iskustvo. Roditelje samo treba podržati. To, ja kažem njima zaista, što vam se pokazalo kao najbolje prihvatljiva stvar za vas roditelje, nemojte menjati. Izvinite, prosto nemojte to menjati. Što ću vas prekinuti, baš ovo što ste sada spomenuli, kažu da je faktički svaka beba za sebe. Jeste. I da ne odgovara svakoj bebi isto kao i ovoj pored. I da baš ovo što ste rekli, jako je bitno da roditelji sami izgrade način na koji će biti roditelji i kako će sa svojom bebom da rade određene stvari. Tako je. Jer roditelji, oni su najveći deo dana usredsređeni na svoju bebu. Pogotovo mi sad koliko god imamo vremena, čini nam se da uvijek to malo vremena koliko možemo da ih gledamo, da im se divimo, da raste ta ljubav do nebeskih visina. Roditelji najbrže upoznaju to malo biće. I kad vi nekog dobro poznajete, pa lako je, mnogo je lakše da vi sami vidite, aha, moj bebi prija ovo, drugi roditelji kažu, moj bebi prija ovo. Mi kako smo, mi odrasli, individue, pa i taj mali čovjek je apsolutno svaka beba za sebe. Prosto ne postoje dve iste bebe. I mi moramo da se približimo na način da primatnemo se bebi. Približimo to kakva je beba. Tako da zaista svaka beba je potpuno jedan mali čovjek za sebe i zahtjeva prosto takav pristup. Roditelji najbrže upoznaju svoju bebu jer su najveći deo dana sa bebom. Vrlo brzo, kažem i roditeljima, vidjet ćete, mnogo će biti lako čim malo vi upoznate vašu bebu, a i beba upozna vas. Odmah je sve lakše, zaista. Tako da to mleko na početku tog malog života je velika prekretnica, jer kad mi nismo u stresu, kad spavamo dovoljno, kad smo odmorni, kad smo zadovoljni, vidimo naša beba ručka, pa lepo opet spava, pa opet ručka, pa opet lepo spava. Mi nemamo razloga da smo uznemireni, da ne spavamo, da stalno pravimo neke konsultacije sa ovima. Kako ti ovo, a kako ti ono? Mi smo prosto zadovoljni i ne treba tu ništa da menjamo, zaista. Samo treba malo spustiti lopticu, ohrabriti značajno mamu, da mama ima podršku od svoje patronažne sestre, od svog partnera. To je najvažnija podrška. I to brzo zaista dođe sve onako na jednu lepu visinu. Sada ste pričali o tome koliko je mleko, pogotovo tih prvih mjeseca, ali i kasnije, jako bitno u odrastanju same bebe. Međutim, ono evo što sam ja slušao i istraživao, da bebe jedino mogu da komuniciraju kroz upravo taj plač.
I da generalno u tim trenucima bebama, osim mleka, je jako bitan u stvari kontakt, odnosno dodir roditelja, majke ili oca, i da one takođe imaju razvijeno već to čulo, da oni osjećaju da su to mama, tata, odnosno to su njeni roditelji, osjećaju i energiju i prosto kada ih uzmete u ruke, vi im time poručujete ne brini, tu sam, bit će sve u redu. Tako je. I onda se upravo vraćamo na ono, malo pre onu babsku priču, pusti dete da plače, šire mu se pluća. Tu ima jako puno različitih stavova. Da li dete treba da plače i da li ga ostaviti u krevecu ili ga uzeti čim krene da plače, ili kako obično mi popularno kažemo žargonski je kenjka, da, ali tu je negde. Kakav je vaš stav po pitanju toga, obzirom na stvarno veliko iskustvo koje imate i taj kontakt koliko je bitan bebe sa ocem ili majkom? Pa bebu zaista nikad ne treba pustiti i dozvoliti u stvari da plače. Oni nikad ne plaču, što bi narod rekao, bez razloga. Pa pusti bebu, bez razloga plače. To ne postoji u bebećem svetu, zaista. Oni apsolutno samo nam govore, najčešće da je to jedna nedovoljno sita beba. Tu kad se beba lepo naručka, verujte, beba već u maminom naručju, na siki ili na flašici ako koristi adaptirano mleko, pogotovo taj prvi mesec, ona već nama tu lepo zaspe. Ako se probudim, znači onih prvih do 10-15 minuta kad spustimo bebu u krevetić, to znači dodajte mi mleko. I čim vi dodate to mleko, beba po pravilu opet ide da spava. Bebe značajno ne podnose pretopljenost. Beba može da bude zaista malo kenkava, da se često oglašava, da se pomera, što bi rekli, nemirno spava beba kad je pretopljena. Mi još uvek imamo to da bake posebno ili kod njih je malo lošija cirkulacija, a za sve polazimo od sebe, pa i bake polaze od toga da je naravno godine stignu, pa cirkulacija je malo lošija. I stalno je to, aha, pa beba, pa to ti je kopili iz jajeta otprilike. Nikad ne možeš da ga pretopliš. Može samo da mu bude hladno. Međutim, bebe bolje i radije podnose to da im je za nijansu svežije, ne podnose pretopljenost. Tako da zbog toga, ako je beba često pretopljena, može da bude beba onako koja jedna nemirno spava, da se sve vreme oglašava. Tako da bebe ne treba pretopliti, treba zaista onako kako smo mi obučeni, pokriveni, isto tako da se odnosimo prema našim bebama, čak za nijansu manje. Jer taj pampers, on pokriva bukvalno pa trećinu njihovog tela, kad je beba tako mala. To je toliko jedna sintetika, da tako kažem, najčešće, koja onemogući disanje tu. To je toliko greje kao mali šporet. Niko od toga ne polazi da to dodatno bebu greje u odnosu da mi nismo tako obučeni. Pa još ako je tu još i široki povoj koji je vrlo često tu, beba je utopljena, što bi jedna baka rekla, umotana ko beli luk. I zaista dođe tako. Tako da ne treba ih dodatno još mnogo pokrivati. Neka idealna temperatura za koju bi beba odabrala dnevna, to je 20-21 stepen. Za kupanje je 23-25 stepeni. Ne nikako da je 20-21 stepen, a beba pokrivena sa 2 ili 3 topla ćebeta ili već i organ onaj debeli koji bukvalno s njim se možemo poslužiti samo ako beba spava zimi u prostoriji koja se ne greje. To toliko mali broj beba sada zaista u ovom vremenu spava u prostoriji koja se ne greje. Mnogo je važno naći neku umerenu toplotu koja će bebi prijati, gdje vi vidite da beba divno spava, opuštena, bez velikog grpoljenja, da beba nije oznojena kad se probudi. Samo je mnogo važno to ugoditi, tu temperaturu. Znači, sitost, mleko do čepa i da nisam pretopljena beba. Ja sam po pravilu jedna zadovoljna beba. I verujte, nemam apsolutno razloga uopšte da se ljutim. Sem kad se budim, da vam kažem da sam ja gladna. A i to kad se beba budi, najčešće to bude prvo probudim se, jel da? Pa malo se ovako vrpoljim, gledam. Aha, niko ne daje hranu. Ja moram da vas opomenem. Ja ne mogu dugo da čekam. Hrana mora da krene odmah i sad. Znači, beba može sve da sačeka i vrlo su tolerantni na sve druge stvari. Jedino gde beba nema toleranciju, to je mleko. To kad se beba probudi, kreće odmah i sad. U suprotnom,
evo ga odmah, počinje plač, koji raste značajno iz sekunda u sekund. Sve jači, sve energičniji, jer mleko je nešto što ne može se odloži. To je priroda valjda tako dala, da taj mali čovjek brzo poraste. Pripremajući se za ovaj razgovor sa vama, pogledao sam i pročitao mnoge intervjue koje su radile kolege iz drugih medija i vaša gostovanja. I jedno od pitanja je bilo, po vama, koje su najbolje godine za roditeljstvo? I to mi je bilo jako zanimljivo, obzirom da svi znamo već unazad tolike godine se priča i to posebno žene stavljaju akcenat na biološki sad, što je potpuno opravdano i da li su to taj period od 20. do 30. da li sada to što se pomera neminovno ta granica roditeljstva, kakav je vaš stav po pitanju toga, jer čini mi se da ste u jednom intervjuu rekli da po vama sada su idealne godine, mislim idealne, ako možemo tako uopšte da kažemo, u tim nekim ranim 30-im. Pa mislim da je to zaista tako, ali to vreme... Ili, izvinjam se, sad ću vas prekinuti, ili ono kada roditelji stvarno se osjećaju spremnim. Tako je. Mada je to uvek upitno da li se zaista i zapravo osjećaju i da li smo ikada spremni za roditeljstvo. Mislim, čast izuzecima, stvarno ko... Pa mislim da te tako rane 30-te zaista jesu, da i čovek onako malo, i naravno sad dugo traje to obrazovanje, pa posao, pa stan, pa mi čekamo zaista neke preduslove koji su mnogo važni da bismo mogli da osnovimo porodicu. A drugo, mislim da je zaista najvažnije da i devojka, a i partner osete da treba da postanu roditelji. Da požele, u stvari žele da postanu roditelji. Tako da, eto, mislim zaista da to treba da poželimo. Ili, naravno, ja se ponekad šalim i kažem, znate, bebe dolaze i mimo naše želje ponekad, jer žele da se rode, a onda mi nekad nemamo kud. Tako da mislim da stvarno roditelji treba da odluče o tome da postajemo onako, da tako kažem, vremenski zreli da možemo da osnujemo porodicu. Mislim da to oni rani brakovi sa 20 i 20 možda i neku, to nekad ispadnu, zaista budu toliko divni brakovi, toliko dobro, da tako kažem, odabran partner, da to bude mnogo bolje nego i preko, značajno preko blizu 40 godina. Ja se nekad i to šalim, ako je izbor pravi, nikad nije mnogo rano. A ako je izbor partnera pogrešan, uvek je kasno. Tako da mislim da eto, treba tu naći neku sredinu da i poželimo, a i da je ipak neko životno iskustvo iza nas, da nas nosi život, pa to je najviše škola na svetu. Nekada je bilo nezamislivo da žene rode i u 40-oj, a danas je to nekako sada već prihvatamo kao skoro pa da je to postao deo sadašnjice. Sve češće. Sve češće. Zaista mame se ostvaruju kao mame, zaista, i odnosno dečaci. To bude nekad i preko u petoj deceniji. Ali ja zaista najiskrenije mislim da za prvu bebu zaista nikad nije kasno. To da se ostvarite kao roditelj nikad nije kasno. Mada ste dali, čini mi se, jednu sjajnu paralelu baš o pitanju prvog roditeljstva, godina, koliko je u stvari teže što imate negdje logično više godina da je takvim majkama, onda mnogo teže, ali bih voleo vi da mi to ispričate i svima nama. Zašto? Jer sećam se dobro kako ste vi to rekli, pogotovo za te 20. kada su mnogo opuštenije, a opet sa ti u 30. i u 40. kako je to, pa ako možete to da nam ispričate. Pa stvarno roditelji kad, da tako kažem, ranije mimo očekivanja otprilike postanu u 20. Roditelji, to stvarno bude, oni to dožive zaista kao igračku. Nema tu onako nekog stresa, nesigurnosti, neke vrste velike odgovornosti gde roditelji drhte, strepe, stalno neka nedoumica, stalno neki znak pitanja, uvek neki rebus. To je bukvalno kao njihova igračka. I tako oni lepo rastu zajedno u stvari i sazrevaju zajedno. I to bude za te roditelje
stvarno jedna tako olakšavajuća okolnost da oni ne razumeju one roditelje koji su recimo tamo oko 40. godina postali roditelji. Pa šta se vi sad plašite? Pa to je tako normalno. Pa i tako je sve jednostavnije zaista kad ste roditelj u tako, da tako kažem, u nekim mlađim godinama. Kako polako godine prolaze i mi imamo prosto drugačiji odnos prema životu, prema detetu, drugačiju vrstu odgovornosti i naravno sve veću u stvari odgovornost prema tom malom biću kad se rodi. Posebno roditelji koji su značajno već prešli 40. U petoj deceniji se ostvarili kao roditelji. To je takva jedna vrsta, bukvalno da kažem, panike skoro. Sve je nesigurnost. Sve je pod strašno velikim znakom pitanja. Sve je nerešivo. A šta je ovo? A šta je ovo? Jedni roditelji, tako meni kažu, oboje su imali po 43 godine. Mama treba da izađe sa bebom iz porodilišta. I kad su mi potvrdili da izlazim s bebom iz porodilišta, kaže mama, ja sam tatu pa jedno makar 20 puta nazvala. Aha, jesi spakovao? Jesam, pa opet. Jesi spakovao? Aha, jesi krenuo? A dokle si stigao? I tako. I konačno, stigo smo mi kući. Kako smo ušli u auto, niko jednu reč nije progovorio do kuće. Ušli smo u stan, stavili nosiljku ovako na sto, seli, gledamo se i mama kaže, e, kad bi sad još u ovoj nosiljci našli divno uputstvo za upotrebu, sve bi bilo lakše. To zaista nikad ne možete da doživite od roditelja sa 20 i sitno godina posle tih 20. To je sve, verujte, bukvalno kao dečija igračka, da je jedna vrsta odgovornosti potpuno drugačija u odnosu kad ste vi zreli životno, a da postanete i roditelji i naravno veliko ovaj životno iskustvo iza vas. Tako da treba eto naći neku, što bi rekao narodu, zlatnu sredinu u svemu. Metaforički rečeno, ovo bi moglo da bude jedno ozbiljno uputstvo za upotrebu. Eto, hvala vam. I ajde se malo i posvetimo upravo ovom priručniku za negu novorođenčeta. Ja sam vama rekao dok nije krenulo snimanje da sam sa više strana dobio komentar da je ovo jedan udžbenik za zapravo za bebe, odnosno za roditelje koji su tek dobili bebu i da je mnogim majkama čak žao što nisu ranije čule, tako da ja se nadam da ćemo i mi malo doprineti da pomognemo u stvari na ovaj način roditeljima da ako čekaju bebu da dođu u priliku da pročitaju i da uzmu sebi da imaju u kući. Jedna od rečenica je bila koliko bi mi možda lakše bilo tih baš prvih mjesec dana da sam ovu knjigu dobila ranije. Inače, evo da spomenem i možda je zgodna prilika, opština Stara Pazova svakoj majci i roditelju, naravno, to jest ocu, na poklon za dolazak bebe u kuću poklanja upravo jedan vaš priručnik, stiže na kućinu adresu, s tim što stigne baš to posle 2-3 nedelje. Tako je. Rekli ste mi da u ovom neformalnom našem ćaskanju pre snimanja, da obično postoje priručnici, postoje razne knjige, to svi znamo, o roditeljstvu, o bebama. I onda, kako to obično biva, napiše se jedna, pa dopunjeno izdanje, pa drugo izdanje, pa treće, pa stignemo do petog. Da li razmišljate uopšte i da li ima nešto što bi još moglo da se napiše o bebama, a da nije u ovom priručniku? Ma i te kako da znate. Kad sam ja završila taj priručnik, mislila sam zaista da sam sve napisala. A onda, u stvari, kad se priručnik već rodio, ja onda vidim, aha, pa još ovo je moglo da se tu udene negde, pa onda još i ovo. I ja sam tako počela male tezice da pišem. I verujte, ja mislim da će to biti pre nove godine, da će se priručnik značajno obogatiti dopunom još jednom, koja je zaista toliko sadržajna da će biti još polovinu, možda i čak više polovine tog priručnika. I on će onda stvarno biti značajno kompletniji u smislu toga savladanja i pomoći roditeljima. Jer stvarno, obično ja kažem, aha, jeste pročitali? Jesam. Pročitam i više nemam pitanja, kažu roditelji. Pročitam zaista, ja više nemam pitanja, sve mi jasno. Tako da mislim da će ovaj priručnik, kad se još obogati, a bit će to sigurno pre nove godine značajno, da će se priručnik obogatiti, bit će dopuna zaista velika, te sve stvari koje nisu
nisam se setila da tako kažem i mnoge stvari koje sam se i setila napisala, a onda vidim da je možda trebalo još malo pojašnjenja u svemu tome. Tako da mislim da će biti značajno kompletnija i da će zaista onda više roditelja reći da je to Biblija za roditelje. To mi je bio vrhunac zaista koji sam čula. Ništa, onda očekujemo pre nove godine da vidimo to dopunjeno izdanje. A da ste razmišljali možda ono što uvek nekako svi vole da čuju jesu vaše iskustva, tolike bebe. Kao što doktori obično napišu priče iz ordinacije. Da li možemo da očekujemo možda da će... Možda se jednog dana desi ako budem zaista malo stigla i budem imala vremena. Imam mnogo anegdota, da znate. To uvek svi najviše nekako vole. I to nekako ostaje upečatljivo. I to se isto prepričava dalje. Tako je. Divnih anegdota s roditeljima, neverovatno. Zaista. Evo, pričat ću vam jednu od koju tako slatko pamtim. Često kod beba se desi i kod devojčica i kod dečaka da kad se rode, pa baš u tom prvom mesecu, te sijike dečije malo porastu. To je čisto jedna hormonska stvar koja, jer mama i beba su jedno biće dok se ne preseče pupčana vrpca, a onda kako se mamine sijike posebno već posle sedmog meseca značajno pripremaju za dojenje, ti hormoni prelaze i u te male sijike kod beba. I često se desi da beba, da li odmah na samom početku, da se malo uvećaju te sijike. I jedna prilika, jedan mali dečak, tako, vidim počele sijike malo da se uvećavaju. Ja pojasnim roditeljima kako treba tu da stavimo hladne oblogice, da se to ne uvećava i da brzo to prođe. A kaže meni tata, a što se to pojavilo? Sad hoću da pojasnim tati da je zbog čega se to pojavilo. Kažem, i naravno, to kod beba koje sisaju, ide i malo nastavlja se jer beba taj hormon isti uzima dodatno preko maminog mlijeka. Tata vrlo duhovito, bez razmišljenja, kaže svojoj supruzi, slušaj, ako je to što beba sisa, zato su mu se uvećali sijike, ja se malo plašim zbog onih nastranih stvari, molim te, prestani da mu daješ da siki, daj mu odmah jedno pivo nek popije, to nek sve prestane. Tako smo se svi slatko smejali, zaista. Roditelji su veoma duhoviti, stvarno predivni. I ja obožavam što radimo u vrstu posla. Prvo što su to divni mladi ljudi, što su veoma, čim se malo opuste, vrlo duhoviti roditelji, a ja ih dodatno ohrabrim u tome i vidjet ćete. Kažem, sad ovako na početku roditeljstva, ništa nam baš nije mnogo smešno. Ali već vidjet ćete i pre prvog meseca, vi ćete praviti razne anegdote na prve dane vašeg roditeljstva. Ta će vam biti smešno, zaista, i slatko ćete se smejati, ali sad uopšte ni malo nije smešno. I zaista, kako to vreme prolazi, roditelji, kako smo mi dugo tako u kontaktu, pričaju te svoje razne anegdote posle kako je to sad teklo, pa kako smo mislio za ovo, pa mislio sam nikad se neću snaći. Verujte, roditelji se nikad brže ne snađu u svemu što je novo u njihovim životima kao u tome da biti roditelj. Jer mi sve što smo hteli da naučimo, naučili smo. Ovo hoćete i dušom, i srcem, i glavom, i svim. I naperegnete sva vaša čula da to brzo savladate. I zaista se to tako i desi. Samo posle par naših druženja vi vidite kako to više ništa nije tako. Nešto nerešivo. Da to nije nešto što ćemo mi učiti, ne znam, godinama sada. Roditelji stvarno brzo, brzo, brzo stiču ta svoja lična iskustva, ona su najdragocenija. Sad kada ste pomenuli tate, a ja sam to negdje na početku rekao da ćemo jedan deo emisije da posvetimo i njima. Nadam se da su zaslužili iz vaše priče i vašeg iskustva, da ne budem ja kao otac da to nabacujem, ali... Isto da uzmemo i da malo prođemo kroz pređašnjih 10, 20, 30 godina koliko se promenila uloga oca u odgoju bebe. Da. Verujte, to se značajno promenilo, značajno, i čini mi se kako koje godina prolazi, značajnije se prosto povećava ta uloga oca u smislu u odgajanju od samog početka. Nekako je to ranije bilo, a pa beba je mala, to je nekako mamin prioritet otprilike. Šta ja sad tu znam i plašim se da uzmem bebu, nisam siguran. Pa biološki je i prirodno da to mama kao radi. Međutim, očevi toliko
dobro učestvuju u tom odganjanju bebe od samog početka, da mi je jedan tata, verujte, skoro rekao, ajde, neka ostane to tako prirodno da mama rodi bebu. Ali ja sam zaista zamerio toj prirodi, pa očevi bi mogli makar da doje te bebe. Ja bih prvi to potencirao i pristao. Najiskrenije, to mi je žao što ja sad ne mogu da dam svoj doprinos i da kažem, a da, ja sam sad dojio ovu bebu i zato je beba divno porasla. Kao jedna divna mama, družimo se, pričamo o uvođenju druge hrane koja nije mleko, tu negde sa oko 6 meseci. Kaže, mama, ja sam sad ponosna na sebe. Moja beba ništa nije probala od kad se rodila, sem mog mleka. I evo sa nepunih 8 meseci ima, nećete verovati, 8,5 kilograma. A sve na mom mleku. I ja sam jednog dana počela da računam koliko sam ja puta nju dojela, otprilike orijentaciono, od kad se ona rodila. I izračunala sam da je to bilo negde oko 1000 puta. Znači, taj mali čovek je porastao od 8,5 kilograma. Samo sam je ja dojela. Više nego ponosna sam na sebe. Tako da roditelji, očevi, oni zaista imaju toliko velike želje, strpljenja, želje da što pre uzmu bebu. Kako? Ja im naravno pomognem u tome. Ajde, slobodno, pa polako. Evo vidite kako. Ja malo uzmem bebu, slobodno. Nemojte se ništa plašiti. Ništa, ja ne radim nešto što bi moglo, da tako kažem, naškodi vašoj bebi ili što ne bi prijalo vašoj bebi. I počnemo od prvog drženja, pa naravno drhte ruke na početku, ali vrlo se brzo roditelji i opuštaju i zaista sve pohvale za te mlade očeve koji su briljantni. Sve pohvale, verujte. Ja bih mogao sigurno sa vama da pričam ovako još satima i satima, jer je priča neiscrpna. I tema toliko, je u stvari neiscrpna. U stvari da, tema je neiscrpna i toliko pitanja, toliko situacija. Mi smo se najviše nekako fokusirali na taj prvi mjesec, ali onda nam nailazi onaj drugi, tako pa kreću je. Grčevi, pa prođu grčevi, pa kreću zubići, pa se završe zubići, pa ajmo sad hrana, pa onda kako ćemo da odvikavamo od pelene, pa ne spava i dalje celu noć. Pa ima stvarno 1001 pitanje, ali vi ste sve to saželi. Tema je široka jako. Jeste, ali vi ste sve to saželi upravo u ovom priručniku, tako da ću ja još jednom svim gledalacima da toplo preporučim iz svog iskustva vaš priručnik, a vas želim da pitam, znam da motivacije sigurno i inspiracije da nastavite da radite ovaj posao nikad ne može da vam manjka, obzirom na broj beba koje viđate i ovih dana i verujem da je stvarno to je jedan od najlepših poslova na svetu. Jeste. Poziv je najista najlepši. Stvarno, mislim da mnogi ljudi koji rade drugačije neke ovako, mehaničke neke poslove bez ono što bi rekli zgužate papir pa stavite u korpu. Potpuno drugačiji je odnos prema poslu, prema, to je stalno nova inspiracija. To su stalno ti mali novi ljudi. Novi roditelje, svaka beba drugačija, svaki roditelj drugačiji. I to je nešto gde možete da radite, da ne kažem danima, a da je to odmor pri radu. Zato ću i da podelim sa gledaocima jednu stvar koju ste meni rekli, a koja će vjerojatno sada od strane mene da se prepričava ostalima, kao što vi prepričavate vaše situacije. Kada smo došli kod vas i kada sam vas pitao gde je vaše mesto, gde obično sedite, vi ste rekli, ja nemam svoje mesto. Tako je. Tako je, zaista, ja sam neko ko još uvijek ne drži mesto. Ja samo, ja se šalim na svoj račun i kažem, ja samo radim i spavam. Zaista. I to je tako. To ste i rekli, da, ne spavate popodne, nema odmora. Nikad se ne odmaram, nikad, kažem ponekad, pa nije to ni dobro, znate, kad ne pijete kafu kao ja, kad ne trošite cigarete kao ja, nikad ne sednete. A drugo, i mene ne drži mesto. To je onaj pravi kao radoholičar, pravi. Bukvalno, stalno osmišljavam, a još nisam završila jedan posao, kao stroga učiteljica, znate. Zadam sebi mnogo više posla nego što su moje mogućnosti, a onda na kraju dana se ljutim što to baš nisam još sve završila. Ali
Mislim, volim da je tako, verujte. I stalno kaže mi to. Bože, daj mi uvek više posla nego vremena. Jer mnogo je važno da ljudi rade. Onda vas, naravno, i naravno, organizam pratite. Mozak služi. Krećete se. Sve je u pokretu. I ti ljudi koji zaista rade, dugo su i sveži, i zdravi, i vitalni, i ne služi nas onako neka senilnost, jer vi stalno imate obaveze, radi mozak, da tako kažem, napaja se novim informacijama, opterećujemo ga da razmišlja i ne stigne da se opusti, da tako kažem. I to je mnogo važno. Verujem da tu veliku količinu energije dobijate upravo i od tih beba. Apsolutno. A verujem da su... I znam, u stvari, mnogi roditelji koji su vam beskreno zahvalni, kao i njihove bebe, iako toga možda nisu bile u tom trenutku baš svesne, a verujem da će mnoge bebe tek biti srećne u onoj kući u kojoj se pojavi Mileva Nika Arbutina. Znam da sam srećen što sam imao priliku da razgovaram sa vama. Hvala i što ste... odvojili vreme da pričamo, kao što smo već napomenuli, jednoj od najbitnijih tema, o najdivnijim bićima na svetu. Radujem se u stvari tom dopunjenom izdanju, kako bi to bio povod za novi razgovor, da taman ove sve teme koje nismo uspeli da obradimo kroz ovaj razgovor, tada se ispričamo o njima. Sa zadovoljstvom, zaista. Hvala vam još jednom puno. Hvala i vama mnogo. Puno sreće u daljem radu. Da vas zdravlje posluži kako bi i svim tim roditeljima i bebama bilo mnogo bolje i bezbrižnije odrastanje. Nadam se će biti tako. Hvala i vama beskrajno, zaista. Hvala vam. Bilo je zadovoljstvo. Isto tako i sa druge strane.